Medicinsku sestru Tanju Mišić napao je pacijent u sredu urgentnog centra na njenom radnom mestu. Završila je na bolovanju sa polomljenom rukom. Kako smo došli do fizičkog obračuna između pacijenata i medicinskih radnika? Da li bi pomoglo da dobiju status službenog lica? O tome razgovaram ovoga jutra, a naše gošće su predsednica Sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije Radica Ilić i pretučena medicinska sestra Tanja Mišić. Radice, kako ste vi reagovali kada ste čuli ovu vest? Pa pre svega dobro jutro i hvala na pozivu i prilici da opet pričamo o ovim dešavanjima. Dakle, sve ono što je nekada bio incident, danas je postalo pravilo. Kada ste nezadovoljni i odmah da budemo načisto sa tim. Dakle, mi smo tu zbog pacijenata i neće biti da su oni krivi. Da li je i ko kriv za taj takav naboj i takvo neprijateljstvo prema medicinskim sestrama, ja stvarno ne mogu da danas komentarišem. Ali sklona sam da verujem da ako mi, i sad ću potpuno svetlo baciti na drugu stranu, ako mi imamo u sistemu jednu glavnu sestru Kruševačke COVID bolnice koja kaže od rampe sam ja vaš bog, i ja sam se školovala da ne radim ništa, ja se plašim da smo mi kao branša ostavljeni na milost i nemilost što takvim, do duše, malom broju glavnih sestara, bahatih, do pacijenata kojima svakako nije lako i kojima je najteže. I ja smatram da i to što se danas dešava može biti i posledica tog silnog ulaska u zdravstveni sistem nekompetentnih i nekvalifikovanih medicinskih sestara. Pričat ćemo o tome u nastavku razgovora, ali najpre hajde da i Tanju uključimo u našu priču. Tanja, vi imate polomljenu ruku, je li tako? Nezgodno vam je bilo i da dođete, da budete danas sa nama. Ispričajte nam šta se tačno dogodilo. Dobro jutro svima vama u studiju. Nije baš lep povod da se čujemo, ali je dobar povod da pričamo o stvarima koje su sve učestalije u poslednje vreme. Jako vam hvala na pozivu i meni kao medicinskoj sestri sa 32 godine staža u urgentnom centru je ovo jako važno da bar na neki način u ime svih nas medicinskih sestara apelujemo da ne vršite nasilje nad nama, jer mislim da ipak to ne zaslužujemo. Slažem se da ima i da cela ta priča ima i tu neku lošiju stranu. Nismo svi isti, ali isto tako smatram da ne treba da stradaju ljudi koji pošteno obavljaju svoj posao na ovakav način. Ja radim u prijemnoj hitnoj ambulanti, internističkoj urgentnom centru, 32 godine, mnogo života sam spasila za svoj radni vek. Ja sam bila u medijima u smislu nekih dobrih povoda. Znate, kad nekome spasite život, pa onda ljudi o tome i pričaju i zahvale se i tako dalje. Sam koncept rada urgentnog centra je specifičan i ambulanta u kojoj ja radim je nešto mirnijeg tipa. Period čekanja na pregled u našoj ambulanti je do 4 sata, jer je prijem urgentnog centra podeljen po zonama hitnosti. Ja radim u toj zelenoj ambulanti. Desilo se to da je ćerka dovela majku na pregled i čekala je nekih 50 minuta na pregled, ali ne iz tog razloga što je neko bio na pauzi ili je pio kafu, nego zato što tog momenta u ambulanti nije bilo doktora koji je bio na suprotnom kraju zgrade u zelenoj observaciji gde su hitni slučajevi. Ja sam u jedno dva navrata pokušala da joj objasnim da prosto, eto, čekamo lekara, ja sam tu, na svom sam radnom mestu, unutra sam, eto, prosto smo čekali. Međutim, ona je onako vidno revoltirana, nezadovoljna time što čeka, jer njenoj majci nije dobro. Jednog momenta me gurnula sa vrata i upala je, bukvalno je upala u ambulantu u kojoj se nalaze dva stola, jedan doktorski, jedan moj, sestrinski. I tu je bila dokumentacija i od drugih pacijenata koji su ili bili već na pregledu, observiraju se, i oni koji čekaju na pregled. Ona je htjela da uzme dokumentaciju od svoje majke da ide kući. Ja sam joj tri puta
u čekaonici objasnila da postoji zakonska procedura, da ja ne mogu tek tako da uđem i da joj dam tu dokumentaciju, da pacijent mora da potpiše da samo inicijativno odbija dalje lečenje i observaciju, da se potpiše da lekar stavi svoj pečat i onda mi tu dokumentaciju njima vraćamo, nama ostaju duplikati. Elem, desilo se to da ona se oglušila o to neko moje objašnjenje, uletela u ambulantu, počela je da cepa dokumentaciju tuđu, da gužva u nameri da uzme svoju, odnosno od svoje majke, i da ide kući. Da vam ne pričam, te psovke, uvrede, ja sam bila zatečena. Mi jesmo na neki način navikli da nas ljudi sad to tako tretiraju, kao da smo mi ne znam nija šta. Pokušala sam da je uzmem dokumentaciju iz ruke, jer ja sam kao sestra u toj ambulanti odgovorna ne samo za tu medicinsku dokumentaciju, nego i za aparate koji se tu nalaze. Da li je to monitor, da li je aparat za pritisak, da li je EKG. Pri tome, vi znate da smo se mi preselili u nov klinički centar, da su ti svi aparati novi i da ja za njih odgovaram. Da. Tanja, je li bilo još nekoga tu? Je li bilo nekoga tu koje je mogao da vam pomogne? Šta su drugi pacijenti koji čekaju, koji su također čekali na pregled, radili u tom trenutku? Pacijenti i pratnja su bili u čekaonici. Ja sam u ambulanti bila sama, ali pored mene je druga ambulanta, između nas te dve ambulante, kardiološke i internističke, se nalaze vrata i tamo je bila koleginica sa doktorkom kardiologom usred pregleda. Sve to trajalo neka dva minuta, minut, ne znam tačno sada da vam objasnim. Ona je mene žena šutirala po nogama. Ja sam pokušala da uzmem dokumentaciju u toj nekoj situaciji. Ona je mene uhvatila za zglob u nameri da mi uzme papire koji nisu bili njeni, nego drugih pacijenata, jer ona nije znala koja je dokumentacija od njene majke. Da li je ona mene previše stegla u zglobu ili mi je uvrnula zglob, ja tog momenta to nisam znala. Uspela je da pokupi određeni deo dokumentacije, izletela je napolje, uhvatila majku pod ruku i pobjegla. Kad ste shvatili da ste pretrpeli takvu povredu i da sad zbog nje nosite gips? Znate kako, ja sam prvih 15 minuta svakako bila šokirana tim postupkom. Postoje procedure koje se obavljaju vezano za neželjena dejstva na radnom mestu. Moj prvi korak je bio da obavestim glavnu dežurnu sestru urgentnog centra, što sam ja uradila. Ona je žena došla, ja sam se tu, eto da kažem, možda malo smirila. Pogledala sam ruku desnu koja je bila izgrebana, jer ona je pokušavala iz moje ruke da uzme dokumentaciju. Videla sam da mi je zglob desne ruke malo oteče. I ja sam rešila, obzirom da se desilo to što se desilo, ja sam samo rekla ja ovo ne mogu da podnesem, ja moram da idem kući. Još ćemo da pričamo, samo da uključimo sada i Radicu. Radice, koliko su ovakvi slučajevi česti? Imate vi još neki primer da nam date sličnog postupanja pacijenata prema medicinskom osobu? To je danas postalo kao dobar dan. Narod je nezadovoljan, bolestan. U istoj nedelji se desio incident u jednoj zdravstvenoj ustanovi gde je sestru pacijent izbo. Obezbeđenje koje se tu zateklo je pobeglo i zaključalo se dok policija ne dođe s polja. Tako da... Pre nekoliko godina smo čak u Šapcu imali situaciju da je pacijent ubio. Da je zaklao, ne ubio, on je nju zaklao. Dok je čučala pored kartoteke da vadi kartone. Zato što je bio ljut, jer doktorka nije s pauze izašla na vreme. I mi smo te godine pokrenuli inicijativu sindikat sestara i tehničara i šira zajednica se s tim, u stvari podržala nas je. Pokrenula smo inicijativu izmene krivičnog zakona, što smatramo i danas jedino validnim. Opet ću pomenuti jednu struku koja je to uradila za sebe, to su advokati. Dakle, kad vi nasrnete na advokata, to je atak na njegov život, na njegovo telo i to je krivično delo. A kada zakoljete sestru ili prosvetnog radnika, to ide u regularnu sudsku proceduru. Dakle, stvari mogu da se promene i ukoliko se to ne desi jako brzo, ja se plašim da ćemo mi imati
u zdravstvenim ustanovama jedan divlji zapad. Pacijenti na jednoj strani koji su bolesni, kojima svakako nije lako, na drugoj strani moje koleginice koje su preumorne, jer nas nema dovoljno. Tanja, ja verujem da i u urgentnom centru Srbije takođe postoji hroničan nedostatak medicinskih sestara. E, to je drugi par cipela. Zašto ih nema i zašto neće da rade ili hoće, to je, kažem, možda neko drugo pitanje. Ali ako hoćemo kao društvo da zaštitimo ovu branšu, a ja stvarno smatram da je zdravstvo stub svake države među ostalim stubovima, onda prvo što možemo da uradimo i najbezbolnije da se promeni taj krivični zakon i mi ćemo kao sindikat uputiti inicijativu ministarki zdravlja i očekujemo veliko razumevanje obzirom da je ona takođe neko ko je u struci dugi niz godina i da će hteti da se prihvati ovog vrućeg krompira koji je nažalost pripao njoj. Tanja, šta je vama najteže palo? Šta vas je najviše povredilo? Znate kako? Ova ruka će da zaraste. Taj prelom će da zaraste. Znači, ali ono što je mene jako povredilo, to je da... Ja mogu sada da kažem, ja se ne osjećam sigurno na svom poslu. Apelujem na ljude. Mi smo... nečije čerke, nečije majke. I ne treba da se vrši nikakva odmazda u smislu da se sada neko nekome sveti. Nadam se iskreno da će... Jako sam pažljivo saslušala ovo što je radnica rekla i slažem se sa njom apsolutno. Ja ovde nisam sad kao Tanja Mišić, ja sam ovde kao sve medicinske sestre zaposlene u Srbiji. Ovo se danas desilo meni, sutra nekom drugom. Ta dešavanja će uvijek biti. Ali apelujem na ljude da shvate da smo i mi ljudi. Mi vodimo računa o nečijem zdravlju. I apsolutno ne razumem zašto neko pokušava da naruši naše zdravlje. Ja sam sa ovim gipsom apsolutno 24 sata onemogućena za normalno životno funkcionisanje. Od lične higijene preko odlazaka, dolazaka, spremanja hrane, spremanja kuće, ja ne mogu ništa. Mogu samo da sedim i da apelujem. Tehnički izgleda problem sa Tanjom. Radice, na šta se pacijenti najviše žele? Evo mi sada imamo najbolji... Imamo najbolji primer. Vi vidite da je Tanja jedna otresita, pametna medicinska sestra. Dakle, da li ima drugačijih? Pa verovatno ima kao u svakoj branši. Tanja pritom važi za jednu od među najboljim sestrama urgentnog centra. Jel postoji teže radno mesto? Pa ne postoji. Dakle, a da li mi kao društvo pokušavamo da objasnimo da je normalno da vas neko na vašem radnom mestu disciplinuje tako što će fizički na vas da nasrne? Ja se slažem sa vama da postoje one koje nisu dorasle ovom poslu i ovom zadatku, ali postoji način da one više to ne rade. Dakle, ko nema empatije za bolesnog čoveka, on ne može da radi taj posao koji radi. Što očigledno Tanji ne fali. Ona je veliki profesionalac i jedino što se nameće kao posledica svega čime ne smo mi to zaslužile. I šta je sledeće? Dakle, nema. Ubijali su na radnom mestu, lomili su ruke, desio se u istoj nedelji incident u drugoj ustanovi, kažem vam, gde je pacijent uleteo, nokautirao sestru pesnicom u glavu. Tako da, svi smo potencijalno pacijenti i ovo nije uopšte naivno. I ovo je, ja sam često govorila i prestala sam to da pričam, davno se upalio crveni alarm. Zašto to ne mogu? Desi se možda to i to u tom nekom drugom svetu, ali kao incident, kao statistička greška kod nas, ako ne premlatite u toku jedne nedelje u nekoj ustanovi jednu sestru, vi
onda ništa niste radili cele te nedelje. Kad ste već pomenuli statistiku, koliko se fizičkih napada na medicinske sestre dogodi godišnje? Ali imamo mi tu statistiku? Mi tu statistiku nemamo. Jel prijavljaju sve sestre? Ne, pa to je ono što... Ja sam preponosna na Tanju što je ona smogla snage pored takvih psiholoških potresa da se pojavi i da ovome priča na način koji ohrabruje. I još jednom ovako javno je hvala za ovo što se ohrabrila. To udaranje kartona po faci, udaranje po ruci dok spremate terapiju, vređanje najbrutalnije o fizičkom izgledu medicinske sestre, vicevima koji kruže po Srbiji, pa ovome mora da dođe kraj, jednom i za uvek. Ja ne znam šta još treba da se desi, šta može gore da bude, izgubite život, polomimo neku ruku, jedino da nam prave tako, da nas presreću, da nas na ulici premlaćuju zato što su nezadovoljni zbog ko zna čega. I najlakše je da vam kažem, zato što smo nezaštićene. Jasno. Radice, hvala vam. Nadam se da će se situacija, zapravo mora da se promeni ova situacija. Vama, Tanja, ostaje nam samo da poželimo brz oporavak, pa da se nekom drugom prilikom vidimo u studiju sa nekim lepšim temama. Hvala vam još jednom. Hvala puno.